Ciganin hvali svoga konja. Jovan Jovanović Zmaj. Gledaš je li moga konja, gospodaru stari? Ne znaš je li konj ili ptica lastavica? Skidaj na očari. Ne možeš se nagledati, već hajde pazari. Ti još pitaš za putalja da li valja? Nemaj brige, da ne valja ne bi bio on kocigi. Ne možeš ga u care vojnaći štali, samo cigar što ne ume da ga hvali. Da ga pospije suvim zlatom ko ne štedi, još i onda jedan dukat više vredi. Ako imaš jede seno, zobi slamu, ako nemaš one ište, ne treba mu. Nemoj da mu gledaš zube, moj golube, ni ja moj nisam gledao, nemoj ni ti. Taj ne može ostariti. Što ga duže teraš hume, sve je mlađi, pa de sad mu para nađi. A što pitaš, hoće li moći kakav jendek da preskoči? Jendek je jendek, kakav jendek? Taj se nije još rodio koji on je preskočio. Preskoči ga tako lako kao da je pilenek. I to uzduž, ne popreko. Ja ga jašem bez sedla, sedla sta mu leđa. Zapasuš ga, ne pitam, jer to njega vređa. Idi kume, idi, idi. Još me pitaš kako vidi. Tu i da se pripoveda. Vidi ostra ko ispreda, vidi noću ko na danu, a na danu ko noći takve su mu oči. A što pitaš, moj prijane i malmane? Da za toga i prodajem, jer bol nema mane. Takvi konji nisu za nas, cigani. A brzina kakva mu je? Malko je brži od ovoje. Sad ćeš čuti kazaću ti. Jednom sam se iz Erduta vraćao s puta. Ma danas je pljusak bio, on se nije umorio. Munja sevne, a on rže. Pljusak brzo, a on brže. Pljusak pišma na mog hata pa ga hvata, a putan ga preko gleda pa se ne da. Pljusak leti da polije, tik što nije. Kad stigo smo pod šatora u ciganski dvorac lep, na mom konju sve je svo, po kisovu samo rep.